za smer cveće vrtle, praktičnu nastavu izvodimo u zoološkom vrtu i u rasadniku Palić Ludaš. U zimskom periodu, kada je loše vreme, kada je hladno deci, tada se praktična nastava odvija u učionici. Radimo ikebane, pravimo od suvog materijala. Ono što ste mogli da vidite kako deca rade, prave cetove od peruške, pravimo razne kutice, radimo za izložbe, pravimo pred Božić, pravimo za Božićnu izložbu, pravimo Božićne ikebane. U prolećnom periodu pripremamo uskršnje ikebane, takođe za uskršnji praznik, pred uskršnji praznik. I pripremamo decu takođe za takmičenje koje se odvija na republičkom nivou, na nivou cele Srbije, na nivou svih specijalnih škola. Ranijih godina, dok nije bilo COVID-a, pripremili smo decu za takmičenje i imali smo zadovoljavajućeg uspeha. Ponekad smo osvojili prvo mesto, ponekad drugo, ponekad treće. Kertészetre iratkoztam, zsákhoz Benyáminba járok. Azért iratkoztam kertészetnek, mert szeretem ezt a szakmát. Zovem se Saboš Tamašvari. Ove diplomu sve iz pa od kad sam bio prošle godine u Zaporku, ono takmičenje recitacija, to sam u Feketić sa Nasimcem Dorom. Ona je bila stara razredna starešina i svaki dan smo probali da se uspeo i ja sam bio prvi mesto. Idem u treći razred, Žarko Zrenjanin, smer je knjigove ese, osvojio sam prvi mesto za takmičenju recitatora. I volim da glumim i recitujem. Prošle godine sam glumio Freddie Mercury, to smo sa nastavnikom na Bošom. Kad me to rekao da će to glumiti Freddie Mercury, onda mi je bio čudno.
Pa, ali prošlo 3, prošlo 4 dan i počeli smo da probamo i kad je pre Božića, prošle godine, sam ne znam već, ne znam kako se zove, gde smo bili, ovde je Subotici i jako sam to uspeo. Ovo je naša krojačka radionica koja je opremljena sa industrijskim šivaćim mašinama i šivaćim mašinama za domaćinstvo. Ovde pohađaju praktičnu nastavu učenici prvog, drugog i trećeg razreda srednje škole. Tokom 3 godine oni nauče, steknu znanje, nauče veštine potrebne za rad u ovom zanatu. Učestvuju i na takmičenju, republičkom takmičenju koja organizuje zajednica specijalnih škola i kasnije kada završe zanat, onda se zaposle obično u konfekciji Željezničar, zaštitnoj radionici, u Legendu, u Kalcedoniji. Eto, to nam je najveći uspeh i njihov, a i nas. Koliko trenutno imate učenika? Pa imamo prvi, drugi i treći razred, znači to su 3 godine. Imamo u svakom razredu imamo po 5, 6, 7 učenika, 8, zavisi kako koje godine. Znači, motivišemo ih tokom te 3 godine, motivišemo ih da zavole zanat, da se osamostale, da samostalno nešto pokreću, da se eto prosto pronađu u tom zanatu. Koliko ih takmičenja motivišu da budu sve bolji? Pa jeste, i to ih motiviše, naravno kao i svaku decu, sve učenike, znači prosto imaju i treme i strahove, ali kada osvoje neke lepe nagrade, obično mi prethodnih godina kad smo išli osvajali su prvo, drugo i treće mesto i onda tek shvate da jeste stvarno nešto znaju i nešto vrede i onda tek dobiju samopouzdanje. Ja sam David, idem u drugi razred srednje škole, bavim se sa šivanjem i volio bih da se takmičim kao i moji drugari. Sviđa mi se škola
i zahvalan sam što idem u ovu školu i što sam izabrao ovaj smer. I to je to. A pored ovoga što radiš u školi, šta ti još interesuje? Sport? Interesuje me košarka. Košarka me interesuje. Fudbal i to je to. A repovanje? I da, bavim se malo s muzikom, mada ne znam tako da repujem. A šta znaš? Pa, znam tu i tamo malo da pevam. I to je to. Sa ovim zanatom. Volela bih da se zaposlim u Zvezdničaru ili u Kalcedoniji ili u Legendu. Bavim se plivanjem i stolnom tenisu i osvojila sam puno nagrada.